Da, da. Oh, tu je sada jedna od glavnih, ono, jedna od centralnih tema onoga što me zanima u ovoj oblasti kad govorimo o pravosuđu i kad govorimo o sudstvu. Dakle samo želim da nastaviš paralelno, dakle, sa svojom specijalizacijom. Mm-hmm. Dakle, jesi, vratio si se kući i počeo da uključio turbo booster. Yes. Yes. Da stigneš svoje savremenike, kolege iz inostranstva, i onda si zapravo dosta uspešno si to i uradio. Mm. I u međuvremenu si učestvovao i kao gostujući profesor, predavač, jel te? Predavač. Ja sam u profesuru u formalnom smislu tek relativno skoro ušao na Pravnom fakultetu Univerziteta Unionu, iako decenijama već predajem po pozivu i ovde i povremeno napolju, vezano za, na prvom mestu, ratne zločine. Mm-hmm. Ono gde smo mi, nažalost, ja sam relativno rano shvatio, prvo me je ta tema zanimala zbog naših nekakvog usuda. Živeo sam paralelno našu generaciju, jedna od stvari koja je definitivno obeležila je taj rat. I onda sam ja i kao pravnik pokušao da to shvatim. E sad, tu se dešavala zanimljiva stvar, znaš. Naša ondašnja država se trudila nekako da, i ako već mora da govori o nekakvim ratnim zločinima, da to budu ratni zločini koji su kao činjeni nama. Aha, da. I da se, čak i u Komitetu za ratne zločine, u kojem sam tad bio ono saradnik na najnižem nekom nivou, sećam se da je bila neka nezvanična paradigma: mi prvenstveno skupljamo podatke o zločinima koji su nama izvršeni. Što je naravno bila ozbiljna pogreška, jer onda se... To je gajanje tog mita žrtve. Prvo načelna neprihvatljiva stvar. S druge strane, onda si došao u poziciju da ti svaka i najmanja NGO, kad su ti zaista bili potrebni neki drugi podaci, može da izađe sa podacima na koji si ti dužan da se osloniš, jer nemaš svoje. Da. Jer jednostavno ih nisi prikupio. I tako da je nebitno. Međutim, mene je već to što sam prvo viđao uverilo da je tu iza tog brda se valja nešto mnogo ozbiljnije i veće što se od nas taji, a već i bez obzira što kažem, i taj komitet za prikupljanje podataka je bilo onako dosta zatvoreno i nije baš bilo slobodno u potpunosti da istražuje, već i to što sam video tu mi je mnoge stvari onako otvorilo, da. I već kao klinac sam shvatio šta se zapravo dešavalo ovde što se tiče rata i ratnih zločina, onda me to povuklo da dalje istražujem i da i sam se tu obrazujem, a i da svoju, da kažem, postdiplomsku to obrazovanje posvetim u potpunosti tome, tako da i moj magistarski i kasnije doktorska i rad i istraživanje bilo vezano za ratne zločine u međunarodnom krivičnom pravu. Konkretno, doktorska teza se ticala mogućnosti neposredne primjene međunarodnog krivičnog prava u nacionalnim pravnim sistemima. I do dan danas, eto, i sada kada već, evo koliko, 14-15 godina u apelacionom sudu sam i u Veću za ratne zločine, to jeste ostala neka moja profesionalna okupacija. S jedne strane, uvek svestan tragedije koja se desila ovim prostorima, ja mislim da mi posledice te tragedije i dalje živimo, svesni ili ne, itekako, da. A s druge strane, onda sam shvatio u jednom trenutku da, kao što u svakom zlu ima i po nešto dobro, tako sam pokušao da to zlo koje se dešavalo okrenem na nešto dobro i rekao: čekaj, jako je malo pravnika, sudija u svetu koji se mogu za svoje karijere faktički baviti ratnim zločinima. Mm. To je generalno užasno redak, to su promili onih koji su se time bavili, stvarno. Jer naravno, ratni zločini se i ne dešavaju baš tako, često kao obična, na primjer, ubijstva i sve ono što svakodnevno sudiš, a i kad se dešavaju, države obično nisu baš nešto preterano voljne da se njima bave. Tako da si ti kao sudija imaš zanemarive šanse da se baviš ratnim zločinima. Kad već imaš, ajde probaš kao da proučiš
tu oblast i onda me je to povuklo da čitam, istražujem, da, da se bavim literaturom i tako da. Da, i ovaj, kakva su ti onda iskustva kao predavača bila i susreta sa ljudima koji se bave sličnim i koji interesuju slične stvari, na primjer u Holandiji, tamo si predavao, ovaj, tamo imamo Međunarodni sud, jel te, za ratne zločine, ovaj, iskustvo tog suda i kako je to viđenje od, od toga. S druge strane, predavao si u Libanu, koji isto ima vrlo zanimljivu, da kažem, po znacima navoda, jel te, istoriju i kakav je bi izgledao susret sa ljudima koji tamo pokušavaju i da se bave tim stvarima i kada staviš se tu kontekst naravno ovih naših okolnosti jer eto i sam si pomenuo državno izbjegavanje govora, razgovora o tim stvarima nije ekskluzivno naša stvar nego to je nešto sa čime se teško suočavaju sva društva koja imaju taj problem. Svi se tim teško suočavaju. Pomenuti dve države sam predavao i ja uvek više volim da kažem i imao razgovore sa kolegama jer ovaj, to su kolege sve, to su pravnici, recimo u Holandiji sam poslednji put pričao sa ukrajinskim sudima koje pokušavaju da uspostave svoj sistem za suđenje ratnih zločina, držao njima određena predavanja i posle razgovor u Libanu, to je vrlo interesantno bilo, sam razgovarao sa grupom sirijskih ono, sudija i tužilaca koji su pod ko zna kakvim merama ove, i glavom u torbi došli tamo da, da to slušaju, ja. Isto sa željom da jednom osnuju ove, čovječ, pravosuđe ja. Koje će time moći da se bavi i to su prvo uvek i emotivni susreti, veoma emotivni, jer ti ljudi dolaze iz ratnih zona, ali su svesni da kad god se okončaju ti sukobi, i iz iskustva, a i kao pravnici su svesni da će nešto morati na polju pravde da se ovaj, reši. I onda si uvek, barem je to moj otisak, imaš tu neku ambivalentnost, znaš, s jedne strane kao treba govoriti o čisto pravničkim temama, a ne možeš da isključiš nikako ni ovaj ljudski faktor, jer neki od njih su zaista došli bukvalno iz vatre da o tome pričaju i vraćaju se u vatru i ne znaš da li će sledeći put biti živ da o tome govori, ali opet s treće strane kao neko koji sam delom preživeo to, onda si ipak njima bliži, jer jedno je kad razgovaraju sa čovekom kojem su i samo bombe padale na glavu, a drugo je kad pričaju s nekim, nemam pojma, kojem treća generacija živela, ono je ne zna uopšte da je puška pukla nigde, ono, da, mislim, da, živeli mirno, a samo teoretski o tome mogu da govore. Ono što je izvesno i što se svi na gotovo jednak način sretnu sa tim je da je to zaista jedno potpuno specifično pravosuđe. I u svakom aspektu. Prvo, kako ćeš ga organizovati? Da li ćeš napraviti posebne sudove ili ne? Svaka od tih opcija nosi i svoje za i protiv i pluseve i minuseve. Da li ćeš početi već za vreme rata ili ćeš čekati kraj rata neizvesnog ishoda i tako dalje i tako dalje. U kojim uslovima da li ćeš se ono što im ja svima konkretno prenesem kao naše iskustvo i sigurno ne samo naše, ali kao i lično iskustvo, da li ćeš uspeti da se kako god se rat završi i kreneš da sudiš, da li ćeš uspeti jednako važnu stvar ustanoviš koja se zove nema pravde pobednika. Mislim, ima je. Hoću kažem, nje uvek ima u izvesnoj meri, ali kako ćeš se kao sudija odupreti tome? Da postaneš ono sudija vojnog suda koji kažnjava protivnike u ratu, ili što ja kažem, napravi test, hoćeš li biti sposoban da doneseš oslobađajuću presudu svom neprijatelju. Ja i dan danas od strane predsjednika Republike trpim kritike, iako on proziva da sam ja donao odluku, a što sam učestvovao u veću koje je oslobodilo nekakve tamo Albanci sa Kosova, kao da je to apsolutno nedozvoljeni ishod u postupcima, kao, jel te, kad se sudi za ratne zločine, a sudi se onima sa kojim si bio u sukobu, ti valjda nikad ne smeš da doneseš odluku koja je druga od osuđujuće, i tako dalje, i tako dalje. Ali mnogi upadnu tu klopku. I onda, kažem, brojne su teme koje su opet sve manje ili više vezane za etičnost sudijskog postupanja i zato ja, kao što smo rekli na početku, često klincima koji dolaze ili samo hoće da se bave ovim poslom, kažem da će sve uz manju ili veću napor naučiti i propise i sve to na jednu stranu, ali ono što moraju da raščiste sa sobom, da li će
taj poziv uspeti da do kraja, dogod ga obavljaju, da doživljavaju pre kao krst i kao neku težinu stalnog preispitivanja i stalnog straha da se nisi ogrešio ili ne. Ako ne, ako to počnu da doživljavaju jednoga trenutka birokratski i da lupaju pečate kao na šalteru, nemojte se baviti time. Jer će se okolnosti menjati, pritisci će menjati, neka će pritisak biti moj narod očekuje da kazni. Da. Ne mora niko od političara te zove. Nekada će pritisak biti svi u javnosti znaju da je kriv. Da. Ali ako ti nisi spreman da izađeš sam pred tu javnost, da te ispolivaju tri tačke, da ti prete, da, i da staneš za to u šta veruješ, ti ne treba budeš sudija. Ti treba se baviš nekakvim promoterskim radom, možda novinarskim radom, možda nebitno. Ne, tu je razlika, ima jedna lepa definicija novinarstva, kaže ako nisi spreman da govoriš o tim zabranjenim stvarima da zauzmeš stav, onda se baviš PR-om, ne baviš se novinarstvom. Ima mnogo sličnosti, ti si pomenuo na početku između ova dva zanimanja. Ja ih često paralelno i na nekim predavanjima poredim između zanimanja novinara i sudije. Iako na prvi pogled to ne deluje tako. Oba zanimanja bi zapravo trebala u svojoj osnovi da imaju tu potragu za istinom po bilo koju cenu. Tako je. Da. Oba zanimanja su u javni društvima interes ovakvog tipa, štite javni interes, ali izložena strahovitim pritiscima. Tako je. Da. Oba zanimanja su među prva tri koje su uvek napadnuta ili pod paljbom moćnika. Tu nema nikakve dileme. I gledano onaj životni vek, znam da prosečno dosta kraće žive. Da. Stres je ono strahovit. Mm-hmm. Evo, to je bilo sa Krikom, sa presudom koja je doneta sada protiv njih, koja je na neki način presedan, jel te, u novinarstvu. A s druge strane, isto tako kao što si malo pre rekao da je pozicija, poziv, jel te, sudije srozan, tako je i novinarstvo. Mm-hmm. Na najnižim granama to oko postoji, ali čini mi se iz jednog vrlo jednostavnog razloga, to je zato što nismo izmislili novu reč za ljude koji se time bave, koji nisu novinari. Mm-hmm. Jer oni koji su novinari, oni svoj posao odrađuju, oni svoj posao rade savesno i odgovorno, po principima koji su nužni za jednog ispravnog novinara, ali njih je vrlo malo. Njih je vrlo malo i ovo što čitamo i gledamo nisu novinari i nije novinarstvo. Jednako kao i u pravosuđu. To je vrlo, zato kažem, vrlo je slično.